uvek su to veliki hitovi, ono što je u bioskopu Roda, to je kod nas, samo da kažem da smo već ušli u 7. godinu druženja sa vama i emitovanje velikih hitova. Za 12. maj idemo Cvrle nikad ne letiš 7.30 sinhronizovan film, deči. Zatim od 18 časova Taksi 5, najnovije je li Taksi 5. deo, Osvetnici rat bez kraja Marvelovi junaci od 20 časova. Zatim 13. maja Ukradena princeza, drugi crtani film, sinhronizovan. Opet, izvan granica realnosti, za taj film moram da kažem da učestvuje naš Biković i Antonio Banderas. Nikako ne propusti taj film, jer su skoro svi filmovi samo po jedno emitovanje, sem Osvetnika, koji idu od 20 časova i 13. od 20 znači, časova, cijena ulica 250 dinara. Tako smo uzeli pet filma, da je bilo po jedno emitovanje, da je bila puna sala, biletarnice radi tokom cijelog dana, nabavite karte na vreme, znači subotu i nedelja 12. i 13. maja, izvolite dođite. Kakav je obično odziv Palančana, da li dolaze redom? Znate šta, već je bioskopska publika je izgrađena, to su ljudi koji prate najnovija filmska ostvarenja, koji neću da ide u Kragujevac, u Beograd, jer se, to je bioskop Roda Cineplex, ti filmi su tamo tri puta skuplji, isti film, isto sve, mi kasnimo možda par dana samo zato što koristimo salu pozorišta, ali iste mašine, isto sve, zato kod nas negde je, da kažem, dobar odziv, imamo svoju izgrađenu publiku i mi smo baš zadovoljni.